Saša Pantić, srpski glumac, scenarista i reditelj, rođen je u Prištini gdje je postao prvi srpski akademski glumac koji je diplomirao na Kosovu. Kako kaže, odrastao je u Suzavac na Kosovu, pa je rješio da u budućnosti plače samo od smijeha. Javnosti je najpoznatiji kao autor i glumac sitkoma Kursadžije i Policijska akademija. Njegovu hit predstavu, Kad voljem, voljem, nedavno su imali priliku pogledati i Tuzlaci. Zahvaljujući kabloskoj televiziji, preko Kursađija i Policijske akademije, vi ste zapravo popularni u svim državama bivše ex-Jugoslavije. Vama je to zapravo i nekako bio cilj, jer ste rekli da ste u ovim projektima i okupili narodnosti da bi ste se skupili svi na jednom mjestu. Jeste li, znači, jugonostalgičar? Vi to me ne razumete najbolje, zato što vi živite u gradu koji je upravo takav, kao grad iz koga sam ja došao, iz koga sam rođen, u kome sam rođen, to je Priština, najlepši grad na svetu, tako da ja sam živo taj, što bi sad ovi moderni Evropljani rekli, suživot, oni kao, od kad se ta Evropa pojavila, mi jadnici ne znamo ništa, a u principu ta Evropa se pravi po sistemu naše Jugoslavije, sve različite države se stapaju jedno da svi budemo jedno. Ali mi njima nismo valjali. Ja sam u Prištini, u tom gradu uživo i delio dobro i zlo sa svima. Kad kažem sa svima, mislim i na Srbe, Albance, Turke, muslimane, Rome. Dakle, to je jedno opšte kulturno dobro. Da sad se ne ponavljam, mi na slave, oni na bajram, to je neki stereotip, ali ja nisam, ja kad sam pravio to, ja sam hteo, ja sam u stvari, najviše sam uspeo što sam postao glumac, to je bilo moje najveća želja, da budem glumac, da budem popularan glumac, ti to možda imaš negde u glavi, ali moja najveća sreća je da budem glumac. Onog trenutka kada sam ja sam igrao 10 godina u pokrajinskom Narodnom pozorištu u Prištini, onda sam srećom 3 godine pred rata otišao za Beograd na nagovor moje sadašnje žene i kažem srećom, zašto? Jer danas te kao izbeglicu niko ne gleda, ni tuđi, ni tvoj, ni Bože daj. Dakle, ja sam za te neke 3 godine uspostavio neki kontakt ili sam bio dobar radnik, dobar drug, prijatelj, pa sam eto imao sreću da upoznam Sašu Popovića, da mi ponudi da ja to radim, ne znajući, on nije ni znao da sam ja završio glumačku akademiju i da ja to radim. Ste prvi Srbin koji je završio akademiju. Prvi, tačno. I ja, da je Priština ostala Priština, ja bi ušao u istoriju. Ovako tu istoriju samo znam ja, eto i vi sa Televizije 7. I hoću da kažem, zato su meni u principu svi gradovi u Bosni jako dragi. Leže mi ljudski. Energija mi odgovara. Vi ne znate kako je lepo biti ja kad dođeš u Bosnu. Stvarno, ja idem, osjećam se kao kod kuće. I ovde, i sa direktorom smo postali prijatelji. On je jadan, on i da ima ne znam koju gužbu, on ne sme da mi kaže, ne može da kaže, ej vidi, nemam termin. Pa ajde nazovi, pa naćemo nešto i to. Tako da, u principu, to bogatstvo drugih narodnosti, običaja, pre svega šale, zezanja i humora, su mene napravili ovako. Ja sam rastao. Ali ste ipak zapamtili Suzavac na Kosovu. Kako da ne? Ste rekli, plakao sam u Suzavca, ali više, sad ću plaćam u smijeku. Tako, a moja majka se uvijek onesvešćivala tog Suzavca. Valjda je to alergična bila na to. A mi smo jedva čekali taj Suzavac, klinci, da to sakupljamo one. Nisam ni znao da to izgleda kao neka bombica u plastičnom. Mogli smo da se nagrdimo jadnici. Ali, jesam to rekao i obožavao sam. Dakle, rastao sam uz humor Mije i Čkalje, Mome i Uzeira. Pričam sad ono u ranim dečačkim danima. Kasnije sam, naravno, kao svi, gledao Top listu nadrealista, koja mi je onako zapečatila tu sudbinu. A evo, reću vama, drugima nisam rekao. Ja sam, kad te vuče to da, kad je nešto predodređeno da budeš, mada sam ja bio u
komunističko vreme bi to bilo jako dobro iz radničke porodice. I šta ja znam, nekako i Tuzla mu dođe kao Priština, jer Priština isto imala termoelektranu Kosova i BD, radio moj pokojni otac. Mama je radila u samusluzi. I ja sam jedini nešto kao uhvatio se za tu glumu bez ikakve genetike po tom nekom pitanju, da kažeš. Ali, i šta se dešava? Pukom srećom, možda sam imao 4 ili 5 godina, ja se popnem na stolicu, uzmem čekić, bila je na televiziji emisija Radost Evrope ili Deca pevaju, nešto tako. Deca su se takmičila, Radost Evrope i svih krajeva Evrope. Ja sam lepo kao klinac uzao čekić, znao sam gde stoji, popeo se na stolicu, zamah, da lupim te i sre, u tom trenutku ulazi moja majka. Ne! Šta si hteo sa tim? Da razbijem televizor, da uđem, da me gledaju baba i deda. Eto, tako da u principu nešto je govorilo da ću ja biti na toj televiziji. Jako mi je drago što je to uspelo. Zašto? Zato što ta vrsta humora nisam podilazio nikome. Ni jednoj naciji, ni jednom narodu. Baš smo pravili šalili sa svima. I mislim da je to najveća vrlina naša, jer je najlepša šala prvo na svoj račun. Ako znaš se šališ na svoj račun, imaš potpuno pravo da se šališ i na kamerima, na računu, mada na njegovu računu potrebno se šališ, samo ga pogledaš, ti se smeješ. Tako, a vi ste usavršili Albanca, vi glumite Albanca, znate albanski jezik još uvijek. Jeste li ikad bili u prilici da vas Albanac gleda, sluša? Kako da ne? I? Pa ja se družim sa, mislim, nemaju primjedbi, mislim, to ću da kažem. Ma ne, da nemaju primjedbi, oni su u šoku, oni mene pitaju, da li je moguće da ja to pričam? U Prištini postoji jedna trupa koja se zove Stupcat. I oni rade nešto slično nama i postoji jedan Albanac koji igra Srbina. Pa su vas povezali. I sada, i on je najpopularniji tamo. Taj koji igra Srbina. Jednom je zvonio telefon, mi smo radili po crnogorskom primorju predstave i kaže, zovemo iz lista Kohadi Tore, da li biste dali izjavu? Ja kažem, da, ako nema veze sa politikom, ako ima s politikom, neću. Kaže, ne, nego iz grupe Stupca, to on igra Srbina, najpopularniji je, kaže, u Prištini vi igrate Albanca, najpopularniji ste, pa ista pitanja, svako je dobio po pola strane. I to je bilo, i onda sam se upoznao sa tim čovekom, vodio ga na predstavu. Ja sam igrao na Kosovu u tim srpskim enklavama, oni su došli svi i oni su rekli, smo mi mnogo jači nego oni. A idete u Prištinu? Kako da ne? Moj brat živi u Prištini i dan danas. A imate, dakle, da. I dan danas. Dobro, ono što je interesantno jeste da mnogi nazivaju Kursađije Policijsku akademiju Šundom. Da. Kakav vi imate, kako biste vi nazvali tu vrstu humora? Joj, da vam ja nešto kažem. To, svi ti koji su tako nazivali, mi smo imali taj maler, moram da priznam, nisu oni nas nazivali Šund, dosta dugo. Do trenutka dok nismo zaseli na Pink, onako, 100%. I ta mržnja prema televiziji Pink i svemu onome što je bila, što se dešavalo, ono su prenali na nas. Ali pošto smo mi bili vojnici vojske, ako radimo za televiziju 7, mi radimo za televiziju 7, mogu sekira da padaju. E, ta primetba je malo više klošarska s njihove strane, jer mi smo se nazvali Kursađije, nismo se mi nazvali Šekspirolozi. Pa sad, očekuju, sad vidi ovi Šekspirolozi šta ovi rade. Mi smo krenuli od dna, ja ne znam da li ima nešto ispod kursa. Ne znam ja, i aluzija je jasna. I mi smo jasno rekli da ćemo mi da se sprdamo sa svim i svačim. I nigdje niste imali problema? Ne, e sada, onda ovi to koristili, onda kao vidi ovi kao Kursađije, a mi smo za razliku od mnogih tih trupa koji su pre svega to nas pljuvali, bili svi sa završenom akademijom, smo formirani glumci, igrali mi i ozbiljne predstave, ali smo lepo živjeli od toga i
usrećivali druge ljude. I evo, kao dokaz da ta njihova teorija, pa i bijelo dugme je bilo šund, oporozivali ploče bijelog dugmeta. Danas čovjek ne zna šta radi i gde sve ne nastupa. Nije to mene opterećivalo, jer ja sam bio jako radostan. Odem u Sarajevo, pa ja došao iz Prištine, onako i zadnji put pre toga kad sam došao u Sarajevo, bio sam na radnoj akciji. Poslednja smena pred olimpijske igre. Ja imam 9 radnih akcija iza sebe. I onda ja prodam 2 BKC-a, a stakla se lome da neko gleda moju predstavu. Dakle, tu ne razmišljaš o parama, ne razmišljaš o tome da ti neko kaže. A jeste li stali s tim projektom? Što mi sad gledamo preko kablovske, to su reprize. Ne. Ne? Ne. E sad, preko kablovske na Pinku su reprize. Da. Sad je tu malo komplikovana situacija vlasničkih odnosa. Ja, u principu, mogu sve to da preuzmem na sebe, jer ja sam jedini autor toga, sve u svemu, ali ne. Dakle, Mitrović je to pošteno nas platio, Saša Popović, kada smo u Grandu bili, on je pošteno to platio. Dobro. Ali radite i dalje. Radimo za Grand produkciju, koja ima ugovor, sada to publika možda i ne zna, sa kućom koja se zove SBB, odnosno United Media Group, ne znam, ni ja, oni imaju one sport klubov kanale, N1 televiziju i Grand televiziju u sebe i još par nekih kanala. E sada, gde god je Grand, tu smo i mi, jer imamo jako dobru saradnju. I sada se mi u Bosni emitujemo na televiziji OBN, u Srbiji na prvoj televiziji, u Skoplju ne znam na kojoj televiziji. A jel idete na turneje? E, sada, što se tiče tih turneja... Osta malo sta. Nismo stali koliko je situacija nije više finansijski isplativa. Mi radimo, ove godine ćemo biti punoletni, 18 godina. I mi smo jedna trupa koju nazivaju da su šund ovakvi i onakvi izdržali 18 godina i još nas traže, još snimamo. I mi smo to tako dobro usavršili. Evo, recimo, 29. imamo snimanje. Mi se samo pogledamo, ja podelim one tekstove, oni jednom pročitaju i to radimo real time. 18 godina smo zajedno i nismo se posvađali ni jednom onako da je to imalo nekog smisla. Osim ako nismo radili neke sitne pakosti da... što nije za priču. Ali smo i dalje zajedno, i dalje snimamo zajedno. Tako da mi trajimo 18 godina. Kako tako? Čestitke, naravno. Godinama smo odrasli u šalu kad razgovaramo u priči kako Albanac voli i kaže dok voljem, voljem, dok voljem, voljem. Ali evo, mi smo sad u Tuzli, u oči vaše predstave kad voljem, voljem. Tako sam srećan. Ljubavna komedija. Ljubavna. Pa ja, u principu, kad čovjek radi ovakve stvari, ja sam, osnovna stvar što sam počeo da radim sam, nisam ja sad rešio da radim sam, ja igram i druge predstave, ali ovo, video sam da je to postalo moda, trend, da ljudi idu sami da rade. Ja se osjećam sposobnim da mogu da to igram. Znam dosta tih stvari, to sam radio pre nego što sam okupio kursađije, sam u Prištini vodio programe povodom 8. marta nove godine i šta ja znam. Nije to lako, ali onom kome ide njemu je najlakše, kako da vam kažem. To masa glumaca kao, joj šta ću sad, sam sam. A ja verujem da Đuri i ostalo ekipi da je to onako... Dakle, mora neko biti rođen. Otprilike i ta energija koju ti primiš je u stvari presudna. Negde čovjek traje, odnosno ja igram negde sat i 20 minuta, u principu je predstava 55 minuta, sat vremena. Ali negde da ne osjetim ja to, onda to mene izvlači se iz mene, mučim se. A onako da je meni dobro, ja onda... A jel vas to dekoncentriše? Ne. Ne, ja odaberem nekog iz publike. Evo, recimo, kamerman je super, on se smeje i ja kad nađem nekog takvog u publici ko se smeje i kome to prijaje, onda ja igram na njega. I onda kad mi fali malo te energije, ja se vratim i postoje takvi ljudi. Ja sam juče u prepunoj sali u Bugojinu odigrao predstavu. Bilo mi srce onako prepuno.
U ostalom i predsednik Vučić je došao iz Bugojna, ja otišao u Bugojno, možda ja budem kasnije predsednik, nikad sve ne zna. Ne znam putanju da li je bilo Bugojno Tuzla ili šta ja znam. Tako da je to bilo super. Ja nemam, sad je, ja doživljam neku tu drugu mladost, pa mi je Mila i on rekao, vidi, ja sam oni dođu zbog mene. A ono pre, ono, neko dođe zbog Đura, neko zbog Jeđa, u principu oni sad, svi dolaze zbog nas. Sad sigurno znate da je jest, samo zbog vas. Jeste, i onda je to, sad nekako mi to imponuje bez neke lažne skromnosti i daje mi tu neku snagu. I ja se nadam da... Da čujemo malo o predstavi, šta je? Pa ne, predstava je onako prava, ono, iz mog lika i govori o mom detinjstvu, odrastanju i naravno moj pogled u nekim kratkim crtama jer su to osetljive teme, pogotovo nasekirao sam se Tuzla i to Bugojno. Kaže, joj, nemoj, ovde ima, kaže, i Hrvata, ovde ima Srba. Ko, baš sam se uplašio, to je strašno. Tako da, moje viđenje Bosanaca, Srba, Crnogoraca i Hrvata, ne idem dalje, jer nekako ta Makedonija i Slovenija su se izgubili iz našeg vidokruga. Valjda ne svađaju se ni sa kim, pa onda nam nisu zanimljivi. Dakle, Slovenci su uhvatili Hrvata i onda nam nisu zanimljivi. Dakle, daleko su. I u principu o tome se radi, dakle, moje viđenje, pre svega moje omiljene Šukrije. Dakle, ovo ima predstava priču. Da. Da. Pa da, nije to pričanje viceva. Ne. Da, nije onaj stand-up. Ne, u principu ja, da priznam, nisam gledao nijedan stand-up. Ispričam jednu stvar, slučajno, slučajno, nemoj da pozvaniš švagirki tvare nikad u životu. Nemoj. Moj slučaj, ljudi da ne veruju. Ja sam moje švagirki pozajmio pare, evo godinu, dana se ne javim. Ja sam ne znam jesmo raskinuli ili nema pare. Možda je sramotao. Obično dođem sa laptop, ali moja Šukrija stala na laptop, mislila da je vaga. Kaže, ajde mi drž da pogledaš koliko sam teška. Teška si 700 marker piška. Pa je sam ti kupio vagu tamo, u sobu. Kaže, kupio si mi, kaže, tursku vagu. Kako tursku vagu? Kaže, ide mi, kad god stanem na vagu, piše mašala. Da ne veruješ u pičku. Svašta se dešava. A ta tvoja u Prištinu, je li imala sestru bliznaki? Imala? E, znaš šta je najbolje? Najbolji štos kad oženiš bliznaki? Tačno znaš kako svastika ti izgleda gola. Moja Šukrija nema ti za kinju pičko materiju. To mi je veliki maler. E vidiš, ja sam vama dobro veće, ovo, ono. Vi ste super, današnje vreme došlo stvarno za jedan. Ono pre bilo dobro veće, zdravo. Sad kažeš, komšo, kaže, nemam. Šta je ovo došlo, nemam pojma, stvarno kako to je. Da vam kažem, prvo, drago mi je što ste došli u ovako velikom kraju. Drago mi je što svaka žena pored sebe ima svoga muža. Još kad bi to bio njen sopstveni muž, ne bi to bio. Napolju poslavao lavu malu majku, znaš. Aj sad je to prije, ono, pre mjesec dana toliko bilo ladno, vehabi je spuštao na nogajce. Oni političari stavljali ruke u svoje džepove, nema šta na kratu. Da. A ovi drugi koji su mi pričali, kaže, znaš, to je priča viceve neke stare, ovo je bilo, znaš, ono, dobro. U principu ljudi gledaju, dođu da gledaju pre svega čoveka, ono, ako vole tog glumca, oni dođu da ga gledaju. Vidite, sad u sali će biti večeras, kupit će kartu onaj ko me voli. Ja ne mogu propadnem, u principu. Meni, ti koji vole, oni, i da ja nešto, i ako mi ne bude dan, oni će biti uz mene, jer me vole. Tu je ta sreća glumaca. Jel bi vi sada nazvali komičarom? Kako da ne? E sad kažu, u privatnom životu komičari baš i nisu komičari.
jer to daleko je, to je greška da ne kažem, evo vidite, vidite sad mene, ja sam pa zato ne mogu da od jutra rana sam na nogama sa mojim menadžerom Rizom Rondićem i grešite, dakle ja sam ceo svoj život posvetio da, ako ne zarađujem od toga, barem da pravim neke smisalice. I kući, i familiji, i ovoga, i jadna moja supruga od toga doživi nervni slom. Ona tačno zna da se ja zezam, ali ne može da veruje šta priča. Tako da ja to živim... Jer društvo uvijek očekuje da ste raspoloženi. Jeste glavni u društvu? Moje društvo, dakle ja imam svoje društvo onako za druženje, ali... Naravno, kad dođeš u kafić, u restoran, ispoštuješ sve one tvoje, nervira me kad hoće da mi ispričaju neki vic, ali ne baš toliko. Zašto je, ovo sam teo da kažem, ne treba sumnjati da, to je loša predrasuda da komičari ovako privatnom životu to nisu. Ja recimo dolazim iz Prištine, ostao bez svoje kuće, moj otac sahranjen u Prištini, dakle ja nemam masu stvari, sad da ne nabrajam dalje, da ne izazivam neke patetike lažne, jer mi uopšte to nije cilj. Ja ne bi trebao se bavim humorom. Što da vam kažem? A ja igram Albanca. I popularan sam zbog toga i zarađujem i igram ga pošteno. Ja kad odem u Prištinu, Hrvoja sam vodio, on nije mogu da veruje čovjek. Dakle, sad su to neki novi klinci koji mene ne znaju da sam tu. Čak i dosta Albanaca se ocelilo iz Prištine. Moji komši, ljudi su nas častili, nisu dali da platimo. Ne kafu, ručak. Dakle, i priča onako, oni hoće da ti ispoštuju da pričaju na srpskom, albanskom, dakle, pričam, eto, ti neki ljudi, nisam ja otišao sad u neki militantni deo, ja sam došao u moj grad, nisam platio kafu, nisam platio ni Hrvoje, jer su oni gledali na kablovskoj televiziji i ono što sam ja radio, to je njima bilo super. I ja sam, dakle, prezadovoljan. A, nisam uvredio ni svoj narod, ni tuđi, ni ne znam ni ja šta. Dakle, oni vide da ja idem pošteno. Nije tačno, ja volim da se zezam, zezat ću se i posle ove predstave i kad ustanem i šta ja znam, eto, tako da... Prosto vam je priroda takva. Tako je, i ja se družim sa ljudima koji se smeju, koji su veseli. Evo vidite, ja sam, kako sam zakasnio, ja sam vam priznao da šta se desilo, nisam izmišljao, kasnije mi semafor, ne znam nija šta. Jednostavno... A šta vas inspiriše? Odakle crpite inspiraciju? To je nekad bilo, pre sam crpio inspiraciju, jer ovo naše podneblje, to je stvarno čudo jedno. Čovjek ne može da veruje šta može sve da se izdešava u dva dana kod nas. Dakle, to neke države ne dožive, ono, generacije pomru, to im se nije desilo u životu. Koliko od nas tamo se desi. Da, Čokolinda ide jadna, da bi uspjela u Bosni, mora da ide kod Erdogana, da ovaj nešto kaže, da bi ona ovde kao nešto prošla u radu. Totalno bez veze. Ovi odu u Davos i kaže, ovaj se rukovao. Pazi, ti rukovao se. Dakle, ne treba da peru ruke. Dakle, mi smo čudo jedno, to je inspiracija tebi. Mi smo u povlašćenom položaju koji se bavimo humorom na ovom prostoru. Nama humor sam dolazi. Dakle, ti hoćeš da pobegneš, oni evo ih ludaci nisu normalni. Ali jedino veći komičari od vas su političari. Pa da, to sam i rekao, to je naša najveća konkurencija. Evo, verujte, sad sam pogledao. Da bi čovjek bio uspešan, ne samo u ovom mom poslu, nego i u vašem, mislim da treba pratiti sve medije. Pročita sve novine, sada ove moderne portale i mora biti obavešten. I onda može da zna šta će da priča i da ima sagovornika. Evo. Sad ću vam reći šta se desilo, ja to moram da snimim 29. jer je to totalno suludo. Potpredsednik stranke SPS-a, gde je Ivica Dačić, koji je za spoljnu politiku ministar glavni, je otišao u Ujedinjene nacije, ima izložbu. Kako je on izašao iz zemlje? Njegov počasni predsednik je rekao, podržat ću Đilasa, najveća konkurenta SPS-a, za gradske izbore.
I ovaj samo što nije doživio, što je totalno ludilo. Ovi idu sami na izbore, podržava najvećeg neprijatelja. I ti kako sad? I onda kako Hrvoje i Gedža, oni mora da se vole, jer ovi se ne vole između sebe. Dakle, kod nas je u principu, ne daj Bože da nas čovjek ostavi same, mi bi sami sebe pojeli. Vada je to tako, to vada nije normalno, šta ja znam, zato ja često ono od kuće idemo, igram predstavlje sa strane, sam posvađan sa ženom, ubiće me negde što. Evo moram da vas pitam, iako ne bi politiku gurala ovo, ali evo stalno je aktualno to pitanje Kosova, jer vas pitaju stalno da to komentarišete, da? Mene ne. Jeste vi optimista, jer će nikad biti kao što je bilo? Znate šta, mi, pričam iz svog ugla, jako je to, svi beže da pričaju o tome, jako je to osjetljiva tema, ali ja smatram, pošto sam starinom Prištevac, dakle stara porodica, to se gledalo svuda, nas od rođenja spremali za to, kako da vam kažem. Od rođenja se to spremalo da to nešto ne štima. Mi nikad nismo igrali fudbal. Čak i u Titino doba. U Titino doba i priča. Mi nikad nismo igrali fudbal prvo jedan i prvo dva. Nego smo igrali fudbal Srbi i Albanci. Mi nikad nismo šetali korzon. Da smo šetali da ti ne znaš, u Tuzli ti ne znaš s kim pričaš. U Mostaru kad pričaš, ne znaš ti da li je taj Mario ili je taj Nusret. Jer svi, vidi ovoga, bazi njega, dok ne može. A mi smo imali podeljen korzo. A kako je to moguće? Pa eto, ja sam tako živo. Vidite da vi to ne znate. Da. I onda se posle ljudi čude kako je to moguće. Dakle, ti se rodiš, izađeš na korzo da gledaš devojke, leva strana korzova šetaju Srbi, s desne strane šetaju Albanci. Kad zaluta jadan neko dođe iz Tuzle i krene na levu stranu korzova, kaže... Kako lažu ovde, živog Albanca nema u Prištini. Jer tom stranom niko ne ide. E, kada se to mešalo, i to je super stvar za komediju, kad su bile švaleracije. E, švaler Albanac sa švalerkom Albankom dođe u srpski kafić, tu niko neće da ga traže. Pazite, kafići su bili podeljeni. I ovo, i kafići. I onda ti imaš neku švalerku, ti odeš ovaj drugi. Niko tebe ne dira. Nema tu netrpeljivosti i mržnje, da se mi razumemo. Ali to je, ti si se rodio i to je tako, i šta sad ja da radim? Odem ja i ovaj drugi kafić, kod svog druga, komšija, kad je Tito umro, Emir Hadžiju je moj najbolji drug u tom trenutku, komšija preko puta. Još on, iz ugledne porodice, otac mu doktor, šta ja znam, ali druži se sa mnom. Dakle, mi smo bili super i zajedno smo igrali, tog trenutka smo igrali šak i plakali ko ovi na utakmici Zvezda Hajduk. Ali je jednostavno to bilo podeljeno. To je tako bilo. I onda se ljudi čude. I šta sada bude? Nije to mene iznenadilo. Nije to ni njih iznenadilo. To je moglo da bude i kontra. Da su neke karte podeljene drugačije. Ali... To nije uopšte ličilo da bude, jer od malena. Interesantno, evo kako pričamo o teškim temama, a vi na takav način to pričate. Zato što onda oni gledaju to na televiziji, pa svaka televizija ima neku svoju istinu. Ali mi smo, kao običan narod, dakle nema... Mi smo to, aha, dobro, to je tako, ali mi smo se družili, mi smo se čuvali. Tito je bio i vama predsjednik i nama predsjednik. Naravno, i obožavali smo ga. Dakle, ne sad ono, bio je koga šiša. Ne, to da se razumije. Dakle, vi ste na takav život naučeni. Mi smo, dakle, uhvatit ću se Emira, koji mi je, sad je on, i on je u Nemačkoj. Pa se čujete? Čujete, par puta smo se čuli, dakle, samo par puta. Ali, dakle, ako smo mi išli, na srpsku stranu korza, on je na albanskom, mi u srpske kafiće. Ne daj Bože da neko, ako dođe da bije Emira, mi ga iskidamo svi zajedno. Ili neko da dira mene u ulici. Dakle, mi smo bili... To je tako, to je neobjašnjivo. Evo da vam ja kažem da je to neobjašnjivo. Ali nemojte da se čudite, jer od kad sam rođen to je bilo tako. A ne znate, recimo, moj otac je pričao turski. Ne moj otac, nego ta gradska deca, odnosno ta generacija Prištevaca, izvinjavam se,
ovo niste znali, oni su da bi prevarili te seljake koji dođu da prodaju na pijaci, šta ja znam, oni su pričali turski. Bilo da je taj sa sela što dođe Srbin, Albanac ili ne znam ko, Bošnjak, oni pričaju turski. I tako su ih radili na foru. E, ovo me skuplje, ovo me ovo, daj ovo da ga klepimo. Mangupi. Mangupi su pričali turski. U, da li verujete? I moj otac parlo turski, ja ovako, ja ga gledam, kao, tata, kako pričaš turski? Kažu, šta ti je? Mnogo mi je žao što se bližimo kraju razgovora, eto, jer vidite, jako interesantno stvari. Ima tu mnogo stvari još da se ispričam, ali ništa nije za čuditi. To. Koliko znate Tuzu, evo samo za kraj da vas pitam. Ma sve znam. Tuzu najviše, Tuzla mi je bila nekako najdraža posle, moram da priznam, posle Sarajeva. Sarajevo mi je ipak bilo, ne znam zašto, ja sad to ne znam da opišem. A u Tuzli sam stekao odmah prijatelje i drugare, igrali smo u nekom bioskopu koga sad više nema. I ta gospođa koja je vodila bioskop jako bila dobra žena. I onako i porodično smo se upoznali, izbližili i ja sam zavolao Tuzlu kroz ljude. Pa sam spavao na Modracu, nisam ni znao da je to izletište vrhunsko. Tad, u to vreme bili samo narodnjaci. Sad ne znam šta je tamo, sad smo malo jačali finanski pa spavamo u gradu, ne idemo onako. Ja vam želim da vam niko i ništa ne skine taj osmijeh. Ništa, i ja da svi koji gledaju TV7 igraju loto i dobiju sedmicu. Hvala puno.